Pozdrav ljudi, kako ste ljudi? Evo me malo vani, kratko, pa reku hajde da snimim jedan video bar. Nadam se da ste svi dobro ljudi moji, da uživate. Ovdje se za neka izgleda opet kiša sprema, nemam pojma. Oblačno je već satima, pa ništa na kraju nema, pa nešto sitno krenulo. Kao pada sitna kišica, pa je prestalo i sad tak eto. To je malo dosadno, ali eto, zato mi ne idem negdje predaleko šeta da ne bi neki pljusak i to, pa eto ljudi moji, šta da vam kažem drugo, nadam se da neće, ba ja bi, kad bi znao da neće barem 2 sata ništa padat, pa bi onda otišao, malo prošetao, ne, dobro, ni ne dam se iskreno nešto pretjerano šetat. Tako da eto ljudi moji, ja vas pozdravljam, sve hvala vam što me pratite. Hvala vam na 794 suba, šta drugo da vam kažem. Ljudi moji, hvala vam što podržavate moj kanal, naravno. Hvala što pišete, što komentirate. Hvala svima koji su tu od početka pa do sada. I koji nisu više, hvala i njima. Isto sve poštujem ljudi moji, tako da neću pričati dalje ništa po tom pitanju, ali dobro. Obrio sam se fino, hoću se malo pohvaliti, ali dobro. Pogledajte vi ovo, fino sam se obrio, još se moram ovih dana ošišat, nadam se opet, i dobro, bit će to super sve ljudi moji, nekako nema baš zraka, sparina je ono, nekako, ja ne znam je li vama kod vas to, ali ovdje, poslije pljuskova, sparina, a opet s one strane, na onoj strani je crnilo, užasno, tako da se ni ne usudim ići negdje daleko šetat, ako će padati, tako da se mi ljudi moji vidimo, svako dobro. Sve vas pozdravljam, neko zdravlja, Bog čuva, majka Bože, pa se mi vidimo. Pozdrav ljudi.